Milaniću, danas ekskluzivno iz restorana Stari Košutnjak u Perevoru Miroviću, broj 28 u Beogradu. Razgovaramo sa gospodinom Milanićem, jednim od vlasnika, osnivača ovoga sjajnog restorana i kluba, pa vas molim da nam ukratko predstavite ovo mesto gde se danas nalazimo. Dobro, najkraćim crtama ovaj program poziva klub Dijaspore pri restoranu Stari Košutnjak. Znači, ideja je okupljanje dijaspore kroz klub. Naime, u svetu sada živi preko od 3 do 5 miliona Srba, od Amerike, Kanade, Evropa, Srba, niko ne može zaključiti tako tačan. Međutim, znači, mi smo, ja sam 46 godina u dijaspori, počeo sam 70 godine za uvijek da se vratim, ali sam radio stalno nešto sa Srbijom i sa Jugoslavijom. 140 puta sam otišao do Kanade i vratio se nazad. 140 puta. Tako sam u toku događanja svih, uvijek sam nešto radio sa Srbijom, s Jugoslavijom ponavljam. I ideja za Zovim je u stvari rađena u nekim ranim vremenima, kad je bilo sad je ponovo oživljeno da počnemo ponovo da spojimo, vršimo spajanje dijaspore sa Srbijom. Kako? Pa jedini način to je znači povezivanje privrednih subjekata i svega onoga što interesuje nekog iz Srbije za saradnju sa dijasporom, za odlazak tamo, za poslovanje i bilo šta. I odande za dijasporu da učimo neke usluge vezane za servis, uvoz, izvoz ili šta znam, svega onoga što zanima dijaspora. Da li tu postoji neka članarina, ono to da razjasni? Ne, mi radimo deo posla vezano za sve usluge prema dijaspori potpuno besplatno, s time ukoliko se radi o komercijalnim nekoj stvari, neki interes u poslu mora da postoji, što je normalno. Inače, nikakve članarine nemaju, svi dobiju članske karte potpuno besplatno, gratis, imaju popust od 15% i kad dođu recimo ovdje u klub dijaspore za ruče, večeraju ili da prave neku proslavu, znači mora se naplati registrirati svoj platiti kiriju i radnike i ostalo. Znači nema nikakvih uslova da budete član kluba, osim da ste iz dijaspore ili da ste odavde iz Srbije kao privredni subjekat ili individualno zainteresuje za neku saradnju. Pričali ste nam pre ovoga, da kažemo, početka razgovora, da ste imali jako važne i mnogobrojne sastanke na sajmu nameštaja. Evo, mi smo počeli sa sajmom nameštaja, to je naš prvi korak povezivanja. Imamo oko 500-600 privrednih subjekata, mi smo sve obišli i ponudili saradnju po pitanju izvoza, po pitanju uvoza i po pitanju bilo kakvih interesnih poslova koje možemo da obezbedimo za naše firme. Na primjer, Kanada jeste da, ali recimo, Kanada je izvođena i Simpo izvozio. Naše istraživanje govori da recimo jedna kuhinja proizvedena u Srbiji je jeftinija za 80 do 100% nego kuhinja ista takva koja će se u Kanadi. Transportni troškovi su minimalni u odnosu na to koji ne utiču mnogo na formiranje cene, pričamo nameštaj. Znači, može da se radi asambl, znači, ako tamo uzmite jednu stolicu, da nosim tamo stolica, je baš artikal koji je dosta plasiran u svoje vreme za Jugoslavije, u Kanadi i Americi. Znači, možda se da se otera u delovima, zašto pa da ne teramo vazduh u pitanju, gde se tamo izvrši spajanje to i polovna stvar što nemaš carinu veliku. Tako da i možemo da ponudimo svim proizvođačima, znači, nastup na ovom tržište, s time što ako su neke veće kompanije, neka bolja ponuda, pristanemo čak da finansiramo dolazak stručnog lica koji bi na licu mesta sa potencijalnim kupcem imao šansu da popriča i da napravi eventualno neki dogovor vezan za kupoprodaju.
to su naše neke, to smo radili nekim našim davnim vremenima, tako da bi to sad nastavili preko koje italijanske radi. Da to vi uskoro počinjete zvanično, vi ste praktično počeli da radite. Znači smo pre 7 dana. Da, Danas uskoro i imamo, zvanično. danas imamo sajam hrana prehrane. Da, etno sajam počinje. Etno sajam, tako završa se sutra, počinje sajam sporta. U sajmu prehrane mi imamo već za 10 dana prvi kontejner. Jer ponuda Srbije je najbolja od prehrane. Međutim, jednostavno, Srbija izvozi možda $1 milion godišnje za Kanadu i Ameriku. Pričamo o Kanadi i Americi. Znači, naš proizvod nije prepoznatljiv u Kanadi i Americi zato što su izvozili Hrvati i Slovenci koji izvoze oko 30 miliona na nekoj godišnjem nivou, a mi ne izvozimo više od 1 milion možda. I kod nas je sistem da individualno ovo vozi 2 poletone, vozi 3 poletone, 4 godine. Usitnjavamo od tog posla nema ništa. Znači, treba se organizuje jedan distribucijni centar o kome smo i pričali u Privrednoj komori Srbije, u kome bi računopolagač bio čovek od firmi koje daju, znači, proizvod i produkt tamo. Znači, on bi držao novac, ne mi u Kanadi, niti u Americi. Znači, mi bi dali infrastrukturu koja najviše košta. Znači, mi bi o našem trošku iznajmili ili kupili objekat, kao neki asortiman, neka robna kuća, koji će bude, recimo, 10-15 hiljada skvenih stopa, to znači negde oko 2000 kvadratnih metara, gde bi tu roba došla u magazin i odatle se vršila distribucija. Kanada je vrlo zainteresovan za naše proizvode, ponavljam opet prehrana je number one, zato što imamo stvarno dobru ponudu, ali nismo izašli, zato što se ne radi, nije napravljena strategija nastupa, nije napravljena. Strategija nastupa je, po nekom mom shvatanju, dijaspora prvi stepen, drugi stepen tek možemo da pričamo kad imamo lager tamo, o snabdevanju lanaca, radi i to. Šta mi ja da pričamo s nekim kad mi ne možemo je kontejner, a on ti traži da dotraš 5 kontejnera kisela vode u 9 sati ujutru da bude na nekom dobu. To ne možemo, zašto? Ide roba preko okeana. Može na carinske barijere, kad mogu uvijek neko da nam postavi, jer ne može da nas baš mogu tamo, onda mogu i da nam postavi carinske barijere. Znači, ideja je da se napravi lager, i da se napravi asortiman robne kuće. Od prehrane pa nadalje, eto, crepe, interesantan. Interesantan je nameštaj. Pomenuo sam kuhinju jednu običnu, da je razlika u ceni ogromna. Odlučno da proizvodi neki simpol koji već postoji tamo i da se to uradi stručno, da se ne nabijaju cene, da se onome ko prihvata tu robu, znači napravi takva marža, a ne uplaši kupca tamo, treba ući na ovakve. Meni je jako drago da ste pomenuli prehranu, pošto mi ovo radimo za naš portal Recepti Kuvara online i volimo da pišemo i da raspravljamo i o ukusima i o hrani i ne samo u Srbiji, nego i u svetu. I za kraj bih volao samo da nam ukratko predstavite par rečenica šta je to ponuda restorana, pretpostavljam da je neka tradicionalna srpska kuhinja u pitanju. Restoran ovdje je pravljen tako da imamo našu srpsku kuvanu hranu i normalno roštilj i ostale stvari. Znači da vam ne čujem sad pojedinačno da li imamo danas pasulj, sutra imamo ćufte, prek sutra imamo neke podvarake, naša kuhinja da raspolože sa kuvanom hranom i raspolože sa roštiljom. Tako da je to ponuda, posle ćete vidjeti malo kuru da pogledate kuhinju, to znači imamo ponudu baziranu na etno hranu. To nas, ovako kažem, najviše interesuje. Zašto? Zato što manje više, jel tako, sva istraživanja govore da tradicionalni način spremanja je u suštini najzdraviji način. Da smo zaboravili to nešto što je generalno tradicija svih naroda, a to je pečenje, to je jednostavno korišćenje zdravih namirnica i kreiranje zdrave hrane. Tako je. Evo u Kanadi ja sam sticam okolnosti kad sam ošao 70. Ja sam praktički bio prvi kabeđa berza, ja sam imao sa kabanom, ali eto sticam okolnosti, posle sam
kapanom u Kanadi koja je pola bazela, Makedonca, koji stvari se jedni bio ko zna kada. I mi smo imali isto tamo, od našeg Roštilja, Ćevapčića, pa nadalje do kovane hrane. Sada u Kanadi, nažalost, potrošna moć je za nevarovanje loša i isto za mnogo ljudi, tako da kafane naše praktički ne funkcionišu mnogo i teško je da nađete tamo lokal koji ima baš tu srpsku hranu i našu kulturu i srpsku. Ovdje mi smo se orijentisali zbog dijaspore, svaki naš iseljenik je željan da svrati i da pojete domaću hranu. Ima, hvala Bogu, vidio sam sad u Srbiji, dosta restorana koji imaju baš tu hranu i to treba tako i da se nastavi taj trend. Ok, ovdje planiramo jednu drugu stvar isto, a to je možda jednom mesečno da bude mesec kanadske ponude. Ubacimo jedan steak ili chicken wings neki, izmišljen, uz ovo naše. Onda sljedeći mesec, pošto smo mi dijaspora, on je Njemac, došao, ubacimo neki sausage ili nešto iz Nemačke, uz ovo naše, razumete. Uz to dolazi posle dodatak na to muzički deo. Da vidimo country, western, jednog ili band ili tako, da bude ovdje prisutan. Zašto? Pa da dođu iz Nemačke ambasade, iz Kanadske ambasade, iz Nemačke, da vide i da prisustuju tome, a uz to je nova čajka, u stvari izmenačno na izrazu, da uđu ovdje i da probaju naš pasud, možda ili tako nešto što vole, a nisu nikad probali. Jer imamo stvarno ponudu široku, da ćemo pihtije, nemaju ni pojma šta je pihtija, ali sve garantuje kad je pojavi naša pihtija ili neko kapče na grauče, da se vrati bez sarmu da ne pričam. E pa dobro, ništa, zvaćete nas kad budete pravili pihtije pa ćemo to da snimimo od početka do kraja. Lepo je da to prezentujemo, pošto kod nas jedan određeni, naravno, procenat posetilaca portala i sajta jesu ljudi iz inostranstva pa da malo vide kako se to sprema, pa ćemo na neki način da ih edukujemo. Eto, ja ih pozivam, pošto ja nisam ovdje, ja sam tamo i ovdje. Znači ovdje vodi gospodin Miša Ćirić ovaj lokal, tako da ostajemo otvoreni za sve ponude, za rođendane, proslave i ostale stvari, sa našom nacionalnom kuhinjom, po želji. Cene su minimalne, ne idemo neki profit, jer ipak treba platiti kirije, radnike i ostale stvari. Imamo ovdje oko 20 mjesta plus bašta. Znači, to je prilike naš kapacitet i mislimo da je dovoljno za početak. S time što smo u fazi formiranja, mi praktički počnemo raditi od 1. decembra. Hvala vam lepo, gospodin Ivanović. Malo ćemo da snimimo i slikamo sad u kuhinji što se dešava, a i stići neko posluženje, pa ćemo to da slikamo. Može.